vremenski period je mesec do dva, kaže ne, dalje Ljubičić ili agencija, našli smo novog kupca, dolazi Slovenac, i verujte mi, zaboravio sam kako se zove firma, dobar čovjek. Da li je Solvent? Solventa. Da. Dobar čovjek, ali on apsolutno nije iz tog biznisa, on je iz stanogradnje. Kaže, meni te Goran obećao to samo što ne krene sve. Jeste, mlekara, samo što ne krene. Treba vozila, radnici, vozila, radnici, pare. Sirovina. I sirovina prva. I može da krene. I za to treba taj, ajde da kažemo, imali smo mi tačno koliko treba, koliko vozila da kupimo. Kako da krenemo sa svojih 5-10 tona? Iako ja znam da je minimum da mlekara radi 10 tona, ispod toga su gubici, projektovani gubici. On se našao u čudu, kada smo mu mi rekli, dobro došao. Mi tražimo čoveka ko hoće da investira, brzo je odustao. Ja nisam, pošto sada više nisam direktor, nisam prisustvovao sastanku u opštini, pa nemam podatke da šta je bilo tamo. Moguće da je Nebojša prisustvovao i to je to. Vreme mog direktovanja, VD pa direktor, osim vozila, nije otuđeno ništa. Nije otuđeno ništa, znači nismo prodali ništa i nije ukrađeno ništa što je vredno. Nećemo da pričamo o epruvetama, o ne znam nečim što je da, ili umetnička slika koja možda vredi, ali je nema, ali tamo nije bio Picasso i ovde.